Na međunarodnom matematičkom takmičenju Kengur bez granice, desetogodišnja Lenka Ristić, učenica osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, osvojila je treće mesto. Ovo takmičenje u kojem je učestvovalo oko 6 miliona učesnika iz celog sveta, svake godine organizuje Društvo matematičara Srbije. Velika konkurencija i mala trema koju je imala nisu sprečili ovu talentovanu devojčicu da pokaže zavidno znanje i ostvari veliki uspeh. Ja sam to osvojila treće mesto i meni je bilo super, imala sam malu tremu, ali tu tremu sam pobedila kada sam videla da su zadaci laki, mislila sam da će da budu mnogo teži i da niko neće da gleda u mene. U takmičenju Kengur bez granica učestvovali su učesnici iz preko 50 zemalja sveta. Za ovo takmičenje je interesantno da u isto vreme učesnici iz celog sveta rade iste zadatke na svom maternjem jeziku. Takmičilo se u celom svetu preko 6 miliona đaka, a u Srbiji je bilo 36.000 đaka. U školi mi dosta vežbamo i radimo matematiku, meni učiteljica je pomagala i ništa to ne bih postigla bez nje. Pre finalnog takmičenja veliki podstrek Lenka je imala od svoje porodice, drugara iz odeljenja koji su je slali poruke podrške, kao i od svoje učiteljice. Svaki put pred takmičenje učenici od svoje učiteljice dobiju srećnu čokoladicu koja je i ovoga puta urodila plodom. Ono što ja njima kažem kada kreću na takmičenje, šta treba da ponesemo, ja kažem samo osmih na licu i nešto pribora za rad. I za njih je bukvalno matematika i igra, a za njih je i sve obaveze u školi igra. Oni to sve rade sa osmehom, a to ja mislim da je najvažnije. Lenkin uspeh je značajan ne samo za njeno odeljenje, već i za celu školu, s obzirom da je bila jedini predstavnik škole na takmičenju Kengur bez granice. Znači mnogo, pogotovo što je ona bila jedini predstavnik naše škole i grada Obrenovca na tom takmičenju, ali znači i za naše odeljenje, jer ona je u odeljenju posebno omiljena zato što nije samo dobar đak, nego izuzetno dobra drugarica, jako je omiljena i celo odeljenje je bilo oduševljeno njenim uspehom, jer to nije, oni kažu, nije to uspeh samo Lenke, nego i svih nas. Ova talentovana devojčica, pored matematike, ima još mnogo interesovanja i planova koje želi da ostvari u nastavku školovanja. Volim da crtam, volim da se bavim sportom, treniram odbojku i volim da vozim bicikl. Planiram u budućnosti da se možda bavim tako matematikom, da budem u tom društvu matematičara Srbije, zato što sam to razmišljala pre neki dan. Zbog Lenkinog uspeha, osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj dobila je posebnu zahvalnicu Društva matematičara Srbije. A ova devojčica ne samo što je ostvarila sjajan rezultat, već je doživjela i jedno lepo iskustvo koje je pomoglo da još više zavoli matematiku.